Ja mogu samo da vam kažem da mene to ne iznenađuje. Ne iznenađuje me takav potez Prištine. Od njih ništa bolje nisam ni očekivao, tih političara koji se pokušavaju da služe takvim trikovima. A ono što mislim jeste da Evropska unija treba da kaže šta misli o tom pitanju. Da li ona zaista misli, i ako tako misli, zaista im želim puno sreće u vođenju tih pregovora. Da li oni zaista misle da može da se pregovara ako neko unapred kaže da ishod toga treba da bude ovakav ili onakav? Da li smo mi nekada rekli da ishod unapred treba da bude ovakav ili onakav? A nemojte da mislite da nemamo ni razloga, ni uverenja, ni pravnih argumenta da unapred kažemo kakav ishod. Ali valjda zato pregovori i služe, zato da se oko nečega dogovorite. Ako unapred zacementirate šta vam je stav, onda se postavlja pitanje kakav bi bio smisao, odnosno kakva bi bila mogućnost da se bilo šta uradi. Prema tome, to je pitanje pre svega za posrednike u ovim razgovorima, koji mislim da treba da kažu svoj jasan stav o tom pitanju, a mene to što je Priština povukla takav potez ni najmanje ne iznenađuje. Pa pogledajte samo kako su oni u prethodnih nekoliko nedelja pokazali šta misle o pregovorima. Samo što nisu uzeli, da ne kažem šta uradili sa papirom teksta sporazuma.